Brate, jel ti radi sistem za hlađenje? Gde, evo. Ne znaš šta ćeš loptom, samo je ošini napred. Tako je priče, Đure. Daćemo šest. Dodati dalje, Mato, jedan je zadnji vezni, računati ovdje, dolazi. Pa ne zna on, dete, ne zna. Evo te lopta njegova. Viš da nije njegova, viš da ona putuje pola sata. Znači više! Evo mi se mali novo dopada, ova osmica u zelenu. Ovo je 11 od stari, to je 3 od stari, ovo. Samo pomiri vazi! Nema rukama, linija, ali! Nema rukama, ali! 11 od stari! Zađu, dvoj, kraja! Ože! Ože! Bravo! Ođa, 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 bravo! Ođa, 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 Dobro, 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 dobro,
Vamos, vamos, vamos.
urki. Kasi se mi. Povej. Sad opet to, evo. Ivo. Hajde, bravo, bravo, bravo. Hajde, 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 h
Thank you.
Idi, Radonje. Idi. Stoji, gleda. Brže, gre. Gre, dokreće se. Thank you.
Ruka! Ivo, levo! Levo, Ivo! Ej, evo! Luka! Eto, Đole! Ne, bliže, bliže.
Dobro, dobro.
koji ne primi. Vidi, izgubio je. Bate, nema ne vreti, mora se vratiti u ovaj klip. Momo, vihni malo jebote, šta je ovo? Ma šta je? Momo! Idemo da uđemo, ja i ti i ova naša generacija. Jeli. Krećemo se, krećemo se! Ajmo bre! Ajde, voli, dizi bre! Ajde,
Antonio, kreću! Evo ga, jedan, jedan! Evo ga! Kraj.